Ajmo sad o Remu. Da, juče je, da, želite da vam ispričam šta je na, kako su juče doneseni praktično, doneseni predlozi za pravilnike koje je REM pripremio i zaista to je neki 10 pravilnika. Mnogo stvari je tu istih kako su i bili, međutim i sama diskusija je bila vrlo plodna, negde smo i mi kao Hrab Srbija govorili Ferenc Berček i ja, odnosilo se na to na koji način tehnički možemo da napravimo najbolje ono što se od nas traži, a to je znači procenat srpske muzike u okviru naših playlisti. I naravno to nije sporno, jer to je stvar koju je doneo zakon, ali ovde je, kad su pravilnici u pitanju, samo način na koji to možemo da radimo. Mi smo imali jedan predlog kako bi to najbolje moglo da se uradi i nadamo se da će taj predlog i da, i da se usvoji. U svakom slučaju mislim da ćemo se REM-om naći zajedno jezik u tome kako je najbolje i najjednostavnije za radio stanice da izvrše sve ono i ispune sve ono što novi zakon od njih traži.